dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo raditi 3 u 1 smokey eyes, ovaj eyeliner sa glitterom, stavljat ćemo highlighter na oči, pokazat ću vam jednu od mojih omiljenih forica za highlighter, vidite kako sija. I ako želite da vidite sve to što sam nabrojala, nastavite gledati. Ovako, prije nego što krenem na šminkanje očiju, ja ću da nanesem ovaj korektor. Ovo je Essence kamuflažni korektor koji može tetovaže da pokrije koliko je dobar. Znači, naneću ga ovdje ispod da se on osuši. Lakše će da mi bude poslije da ga blenda. Ok, na kapke ću da nanesem primer za senku, a samo da vidim gdje mi je četkica. Ovdje ima brdo četkica. Skinem ovo što sam ovdje samo uzela. Da, nanosim Essence bazu za senku i Beauty Blenderom je tapka preko cijelog oka. Ili ti kapka. Sada ću da nanesem ovu brown senku i iz ove palete ovu brown senku. Znači, to je brown koji onako vuče na sivu. Stavimo smoky efekat. Sada ću da nanesem ovu brown senku. Znači na kris je nanesim. I sve to zajedno blendam narandžastim rumenilom. Narandžasto rumenilo. Pa ću onda da nanesem belu senku. Četkice. I sada ću highlighter sa sintetičkom četkicom da nanesem. Ovo je Aurin highlighter. City Light Strobing Stick. Volim da to sije. Sada ne znam koliko se vidi. Koliko sija? Ok, sada uzimam crni kreon, Aurin kreon. I nanosim ga ovdje. A zatim ovdje.
I sada onu, one dve senke što smo mešali, one brown, ponovo nanosim, samo što ih sad stavljamo ispod. Pravimo taj smokey efekt, znači to blendamo zajedno. Slobodno ovo ovako blendite da vam poslije bude lako da nanesete eyeliner. E tako, sada stavljamo eyeliner. Ovo je Essence eyeliner. Pencil eyeliner. Eyeliner u olovci. Samo da vidim što sam ovdje radila. Ovaj eyeliner je tako lako da nanesete. A ova fora sa eyelinerom koju sada vama pokazujem je odlična sve devojke koje imaju male oči. Male kapke. Zato što ih izduži. Pogledajte vi to. Kako ih lepo izduži. Sada ću da uvijem svoje trepavice. I da nanesem maskaru. Na gornji deo kapka nanosim... Kapka. Na gornji deo trepavica nanosim dva sloja. A dole jedan. Nešto sam zaboravila. Ti ću sada. Ova maskara koju nanosim je Essence maskara. I Love Extreme. Ja je jako volim. Stvarno je dobro. E tako, sada ću da uradim nešto što sam malo pre zaboravila. Znači, uzet ću, ovo je senka. Katrit senka, metal senka za oči. I naneću je tik uz eyeliner. Odlično. Sviđa mi se. E sada možemo da nanesemo dalje ovu maskaricu. Još jedan sloj. Kod maskare je najbitnija četkica. Četkice sve na svijetu. Zato što kod četkice nije dobra, one će biti slijepljene. Vidite vi ovo, kada su veštačke.
u stvari su moje. E, sada na donje trepavice. Ja ih uvijek malo izdignem. Pa onda. Tako. E, sada ovaj concealer možemo lijepo da razmažemo i da dodamo još jedan sloj ako nam je potreban, ali mislim da nije. Probajte ovu foru, vidjet ćete da će vam biti mnogo lakše za sve. E sada matiram svoj puder sa Essence Compact Power Matte Finning, kako se već kaže, ne znam, engleski mi baš i nije rekao, jača strana. Da li ovo ima boju? Da, Dest Light Beach. Gledajte, ovdje nisam razmazala. Vrlo dobro. Uhu! E sada da pređemo na bronzer. Kao i uvek, Max Factor bronzer broj 2, mislim da. Zapamtila sam. Sada ću da nanesem moj novi highlighter, Mega Glow Hello Halo Liquid Highlighter. Naniću ga na Beauty Blender. Ova fora sa Beauty Blenderom mi se mnogo sviđa. Mnogo je dobra. A vidjet ćete poslije zašto stavljam ovako. Inače, ko ne voli puno highlighter, onda nemojte ovako da ga nanesete. Zato što vam se definitivno neće svidjeti. Ću da danesem narandžasto rumenilo. Abrakadabra, evo je. Narandžasto rumenilo.
sada ću da nanesem highlighter. Da provam ovako. Highlighter ovaj. Baš opajca. Mnogo bi malo ova četkica. Neću se. I na nosić. E sad, što se tiče olovke, izabrala sam She olovku. Ovo je neka ljubičasta boja. Wow. Ovo savršeno dobro izgleda. Olovka, pun pogodak. Wow, mnogo mi se sviđa, plus, ljudi moji, juče sam se farbala i mnogo volim crveno i mnogo mi lepo stoji ova boja, bar ja tako mislim, nadam se da i vi. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, da ste nešto novo naučile. Pišite mi u komentarima kakve klipove želite da vam snimim, rado ću ih snimiti. Šta god, bilo koji, pošaljite mi sliku i ja ću probati da prekopiram ono što ste vi zamislili. Ko želi šminku za maturu, pošto sad kreću mature, neka me kontaktira na Instagramu, Facebooku ili na mailu. Rado ću vas šminkati. I to bi bilo to. Vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Ćao!